O sprovedenim aktivnostima Visoke tehničke škole strukovnih studija Požarevac u 2016. godini za našu televiziju govori direktor škole dr. Vladan Đulaković. Visoka tehnička škola je 2016. godinu počela sa aktivnostima oko ispite, kako ide to januarsko-februarski rok. Međutim, mi već u februaru imamo naše tradicionalno neko okupljanja koje su vezana za etno piće Braničevskog okruga i promociju sireva Braničevskog okruga. I to je praktično naša prva aktivnost u zadnjih 9 godina, pošto je 9 tih izložbi bilo. Izložba je uvek dobro posećena i ima sve više i više interesovanja. I moram da napomenem da su proizvođači kako vina, tako i sireva, iz godinu u godinu sve kvalitetnije proizvode donose, a ne samo to, nego im i ambalaža i prezentacija tih proizvoda na znatno višem nivou nego prvi put kad smo to organizovali. 2016. godina je u stvari, taj prvi deo je bio posle toga vezan za završavanje projekata koje smo imali iz prethodnih godina i priprema projektne dokumentacije za naredni ciklus konkurisanja. Mi smo završili praktično taj zadnji izveštaj smo dali u proleće za dva projekta i ti projekti su sada kompletno završeni. To je program AgriVok i iProd koji je bio vezan za poboljšanje studentske prakse u visokim školama. Radili smo sa kolegama iz okruženja, znači to je jedan međunarodni projekat, dva međunarodna projekta i oni su nama u proteklim godinama pomogli da mnogo bolje organizujemo i pripremimo studente kroz praktičnu nastavu koja se organizuje u toku godine i krajem godine, odnosno te ferijalne prakse, takozvane. Pored toga, konkurisali smo i radili smo na jednom projektu Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, sektor za šume, to smo radili zajedno sa institutom za šume i našim kolegama koji se bave zaštitom protivpožarne zaštite iz MUP-a Srbije, sektor za vanredne situacije. Taj projekat je takođe u ovoj godini bio gotov. Dali smo jedan konačnu verziju da se sada ta verzija pogleda i eventualno koliko je potrebno nešto još da dopunimo. Taj deo do školskog raspusta mi smo iskoristili još za neke aktivnosti baš u vezi upravljanja rizikom i četvrto savjetovanje upravljanjima rizikom smo imali u maju mesecu. Zatim smo posle toga organizovali jedno, pred kraj semestra organizovali smo jednu edukaciju za profesore i dobijanje sertifikata iz opreme za umrežavanje. To smo radili sa MikroTik Akademijom. Dobili smo licencu. Posle toga smo napravili kontakte i sa drugim školskim ustanovama, srednjoškolskim ustanovama u Požarevcu, tako da već imamo određeni broj i u srednjim školama profesora koji su dobili licencu za umrežavanje računara. Nama je to dobro zato što ćemo moći kroz određenu praktičnu nastavu da osposobimo studente za korišćenje tih programa i opreme, i sutra dan će po dobijanju diplomi dobiti i sertifikat o završenom kursu, tako da je to dvostruka korist i za školu i za same studente. U toku jula, juna meseca imali smo predavanje jedno, u stvari to je tribina bila uticaju hrane na zdravlje ljudi, to su držali naši profesori, to je već neka, čini mi se, peta sesija, odnosno deo o kome smo mi pričali, to znači ide nekako u nastavcima, organizujemo iz proleća i sa jeseni te tribine i razgovore. Tu je dobro što pored stručne javnosti mi gledamo da priključimo i ljude koji su zainteresovani, a nisu u direktnom kontaktu sa obrazovanjem ili sa ishranom.
Sigurno je da u toku godine mi određeni vremenski period provodimo sređivajući školu, obzirom da je zgrada pod zaštitom spomenika kulture i da mi za sva naša neka dešanja moramo da tražimo i dozvole. Obzirom da smo završili jedan deo 250 kvadrata građevinskog dela, ove godine smo to i opremili sa novim računarima. Imamo jednu prostoriju koja je osposobljena sa 10 računara i tu se drže ovi specijalni kursevi u vezi računararstva, gde imamo po 10 polaznika koji praktično odrađuju sve ono što su u toku godine učili teoretski. To je uglavnom namenjeno za studente starijih godina, odnosno drugi i treće, a po potrebi smo na raspolaganju i široj javnosti, tako da organizujemo ponekad neku obuku za privredu koja ima svoje određene zahteve u vezi programa nekih ili jednostavno opštih kurseva o računarstvu. Nabavili smo još i računare za svaki od naših smerova, tako da sada praktično nama u školi svaki kabinet skoro ima računar, svaka učionica ima računar, ima projektor, imamo interaktivne table, znači u tom delu gde što se tiče nastave mi smo ove godine posvetili malo više pažnje i nadali smo se da ćemo uspeti da pripremimo jedno idejno rešenje za proširenje zgrade, međutim to zbog finansijskih sredstava ostalo je za narednu godinu.